Kako su prisluškivani Aleksandar i Andrej Vučić, NATO šalje još vojske na Balkan. Vlada sprema uvoz radnika iz Gvatemale, Bangladeša i Vijetnama. Robne rezerve će ponuditi 40 dinara za kilogram pšenice. Otpremnine na računima 492 radnika Fijata. Ove i druge teme komentarišemo ovog jutra sa Aleksandrom Miloševićem, urednikom ekonomske rubrike Danas. Aleksandre, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Dakle, kada možemo, ajmo da počnemo od Fijata, kada možemo da očekujemo rešenje problema? Evo, imali smo pre nekoliko dana presedan gde je Stellantis na kraju prihvatio predloge radnika koje su oni izneli već pre nekoliko meseci. Čini mi se da najveći deo tog problema rešen, barem što se tiče samih radnika, rešen je onog trenutka kada je predsednik Vučić odlučio da će država platiti koliko god treba do tih 790 evra otpremnine po godini radnog staža. Vidimo da je radnicima uplaćen taj novac, dakle Fiat, odnosno Stellantis je to uplatio, pa će im očigledno država sada to refundirati. Pitanje je koliki deo, to još nismo čuli, ja bih volao to najviše da čujem koliko je zapravo Stellantis pristao da plati svog novca, a koliko će morati poreski obveznici Srbije da izdvoje za te otpremnine radnicima. Da. Evo, ja imam ovde vaš tekst od pre neki dan. Vi pišete da nema zakonskog utemeljenja da država uplati otpremnine od 790 evra. Možete li da objasnite to, kako nema zakonskog utemeljenja i kako bi rešenje moglo da bude? Pa, naravno, nema nikakvog razloga. Nigde se u zakonu ne navodi zašto bi radnici Fijata bili privilegovani u odnosu na mene, vas ili bilo kog našeg gledalca, dakle sve ostale radnike u Srbiji. Otpremnine u Srbiji, naravno, plaća poslodavac koji otpušta radnike. Oni su definisane zakonom. U ovom slučaju je Stellantis originalno planirao njima da plati 220 evra po godini staža i to je bilo to. Onda su došli protesti, štrajkovi i tako dalje i na kraju kada je to došlo na sto predsednika Srbije, posle blokade, jel te, odlučeno je da država plati tih 790 i tu je došlo do jedne velike diskriminacije. Nije problem što će ti radnici dobiti taj novac, to je, kako bi rekao, dobro za njih i tako dalje. Loše je i to je, može se reći, i skandal zapravo da je uvedena jedna diskriminacija gde radnici Fijata sada vrede više nego svi ostali radnici u Srbiji, gde država onako po svojoj volji, dakle jedan čovek ili vlada odlučuje ovim radnicima ove fabrike, njih ćemo više da volimo, njih više vrednujemo, njima ćemo damo pare, vama svima ostalima radnicima, vama ne damo. Dakle, sada kada neko drugi ostane bez posla u Srbiji, zašto on ne bi dobio od predsednika 790 evra po godini radnog staža? Prosto, šta je to što radnike Fijata čini vrednijim od ostalih radnika, zbog čega će država našim parama, dakle to se plaća iz budžeta, to finansirati. To ne možete raditi, to je protivzakonito, to nema nigde u zakonu, zbog toga će vlada očigledno morati da donese neku posebnu odluku ili nešto iz budžetske rezerve. Isplati taj novac i dalje pravite, dakle, građane dva reda odvojene, jedne koji imaju neka veća prava i druge koji imaju manja. To je ono što je ovde najveći problem. Kako sliku to šalje dalje? Da li radnici drugih firmi, evo rekli ste, svi ostali radnici zapravo svih firmi, mogu da očekuju da će država stajati za njih isto kao što je stala sad i u ovom slučaju sa Fijatom? Mogu da očekuju koliko mogu da okupe 1000 ljudi da blokiraju centar Beograda. U tom slučaju možda i mogu da očekuju, inače ne mogu. Radnici u Srbiji gube poslove svaki dan, recimo da je to i normalna stvar. I nikome se ne dešava da dobije taj novac od države. Dešava se kada uspete da okupite dovoljnu masu, da ugrozite politički rejting vlasti. To se nije dešavalo radnicima Fijata, to se dešavalo i ranije kod svih interesnih grupa, dakle i kod ljudi zaduženih u Švajcarcima i kod freelancera i kod taksta i tako dalje. Svako ko okupi dovoljnu masu ljudi da to može u nekom grafikonu da se očituje kao minus vlasti, kada blokira centar Beograda, kada napravi medijski problem, kada fokusira svu pažnju javnosti na sebe, onda odjednom se prosto iz budžeta isplati taj novac, prosto se izađe njihovim zahtevima u susret, makoliko bili opravdani ili neopravdani. Ovde se čak otišlo još i dalje, ne samo će država platiti 790 evra po godini radnog staža, nego je onoj grupi radnika koji neće uzeti taj novac obezbeđeni posao. Država im je obezbedila posao u državnim firmama, bilo bi lepo da su oni našli nekog investitora i tako dalje, pa da je to pravi posao, ne, prosto će biti opet prebačeni na teret budžeta, daće im neke poslove u nekim javnim preduzećima gde oni ništa neće raditi, a primaće platu, dakle opet ćemo i dalje to plaćati mi, ostali građani koji nemamo tu privilegiju
da budemo građani prvog reda. A kako može se da utiče na druge neke strane poslodavce? Da li mogu na osnovu ovog primjera da zaključe, ok, mi možemo da poslujemo u Srbiji koliko hoćemo, da se ponašamo kako hoćemo, na kraju da otpuštamo njihove radnike, a to će država Srbija da reguliše? Znate kako, slučaj Fijata je vrlo specifičan slučaj u tom smislu da je Fijat ogromne subvencije dobio od države. Dakle, ne može se porediti Fijat i ostale fabrike. Na kraju krajeva, čisto da kažemo, Fijat nije uradio ništa protiv zakonita u ovoj situaciji. On je ljudima ponudio otpremnine koje su sasvim u skladu sa zakonima ove zemlje, sve uslove koje im je ponudio su uslovi koji su u skladu sa zahtevima minimalnim koje propisuju naši zakoni. Dakle, to je to. To kaže zakon Srbije. Oni su ispoštovali, što se njih tiče, to je to. Međutim, Fijat je dobio više od pola milijarde evra raznih subvencija, olakšica, pomoći i tako dalje od kada je došao u Srbiju, pa do pre par godina kada smo pravili ovu računicu, pošto inače zvanične računice nema. I čak je sad dobio novih nekih 48 miliona evra za ovaj model koji će praviti tek od 2024. godine. Dakle, kada dobijete toliko novca od države, onda nekako imate i veće obaveze nego koliko ste vi strani investitor ili domaći investitor koji je prosto svojim novcem otvorio fabriku, zaposlio ljude i sad više nema posla, smanjuje obim zaposlenih ljudi jer ne rade, dajmo otpremnine u skladu sa zakonom i kaže ok, kad bude bilo bolje, moće više. Međutim, Fijat je dobio ovoliki novac, a otpustio ljude bez da je, kako bih rekao, ispoštovao ne zakonske, nego neke možda zahteve koje bi bili ljudski. To je ono što zapravo radnici Fijata insistiraju na tome. Kažu, pa pre nekoliko godina kada je Fijat jednu smenu ukidao, njima ste dali praktično po 1000 evra po godini radnog staža, a nama sada ne date, mi u stvari tražimo samo ono što ste dali našim kolegama pre par godina. I u tom smislu, kao firma koja je dobila ogroman novac od države, očekuje se da Fijat ima i veće obaveze ili da se smatra moralno, etički, kako god, odgovornim. U tom smislu je Fijat u drugoj situaciji. I u tom smislu je i država odgovornija za ove radnike, da ne govorim o tome što je ona u trećinom i vlasnik te firme. Tako da to je ta jedna specifičnost zbog čega ovo na kraju i došlo na račun države, da država zapravo odlučuje o tome. Ali opet je to pogrešno, država da novac. Da. Zbog svega ovoga o čemu pričamo, vi ste imali tekst pod nazivom Država je talac Fijata. Na taj tekst je reagovao i ekonomski novinar Miša Brkić. On je nazvao tu tezu zlonamernom, ocenivši da to, mislim, nije se složio sa tim. Kako prosto vi komentarišete takve izjave? Da, pa to je zapravo teza profesora Savića sa ekonomskog fakulteta koja je bila u naslovu tog teksta. Dakle, nije to bila naša konstatacija danasova. Jeste, kolega Brkić je napisao jedan tekst gdje je bio vrlo kritičan prema radnicima Fijata. To je otprilike teza koju on dugo zastupao. Pa šta vam kažem, da li je država talac Fijata ili je država zapravo talac svog straha da će Fijat odavde otići, da će to izazvati jako negativne ocene i utiske u javnosti. A da li Fijat ima računicu da ode? Oni su isto uložili, čini mi se, oko milijardu evra u... Da, mislim da Fijatu nije baš tako lako da ode kao što je recimo bilo u Geoksu. To je ipak mnogo veća investicija. Ovde su radnici koji su obučeni, koji znaju kako se prave ti automobili, koji ne moraju da se uhodavaju. Taj ceo sistem je jako dobro funkcionisao za njih i tako dalje. To je bila jedna velika investicija, tako da mislim da Fijatu nije računica da ode odavde. Ovde su, da kažemo, i male plate i mali troškovi poslovanja i izrazito visoke subvencije, a jako smo blizu njihovim tržištima gde prodaju te automobile. Tako da mislim da nema, i evo, kao što vidimo, Fijat ni ne planira da ode iz Srbije. Tako da ovde je stvar u tome zašto država nije znala, ako nije znala, da će Fijat otpustiti sve ljude, onda kada je pregovarala i pristala da im da 48 miliona evra ovako blanko za nešto će biti tek za dve godine od sada. Dakle, to je prva stvar. Kako je moguće da niste znali, ako niste znali, a ako ste znali, zašto ste ćutali i to krili da su ljudi saznali ovako naglo, i zašto niste u pregovorima kada ste rekli sad vam dajemo toliko para, zadržite radnike. Jer zašto država zapravo daje toliko novca Fijatu? Šta će nam Fijat? To je to pitanje. Dakle, ako je jedan od glavnih motiva, to je ono što će vam reći država,
da se obezbedi zaposlenost u Kragujevcu, jer kada je bila zastava, Kragujevac je nazivan Dolina gladi, zato što zaista zastava je hranila taj Kragujevac, pa je onda propala, pa ljudi nisu imali gde da rade i bez Fijata mnogo manje ljudi je, naročito kada je došao Fijat, moglo uopšte da ima posao. Dakle, ako je osnovna stvar da imate posao, onda je glavna stvar kada vi subvencionišete tu firmu, da obezbedite da ta zaposlenost postoji, a ne da vi subvencionišete firmu koja će ugasiti poslovanje i dati otkaz svim ljudima. Zašto onda prosto to subvencionišete? Ne zaboravimo da Srbija do sada nije videla, država Srbija, nije videla ni dinar direktnog profita od tog Fijata, iako je trećinom vlasnik te firme. Dakle, nikada ta firma nije ostvarila profit i delila dobit, pa da trećinu dobije država. Ne zaboravimo da je ona oslobođena plaćanja svih poreza, doprinosa, taksi i tako dalje, da je dobila zemljište, da je dobila sve olakšice. Ne zaboravimo i da je veliki deo vrednosti tih automobila zapravo uvezen. Dakle, oni uvezu delove iz Italije, iz inostranstva, ovde ih spakuju i onda izvezu, tako da se samo jedan deo, manji deo vrednosti automobila proizvede u Srbiji od komponentaša i tako dalje i ostaje kao vrednost u lancu proizvodnje u Srbiji. Kada sve to uzmete u obzir, onda vidite da je za Srbiju ta komponenta zaposlenosti jako bitna. Ako nema te zaposlenosti, onda stvarno morate jako dobro da odgovorite javnosti šta vi to u stvari onda finansirate i zašto dajete toliki novac. Da se osvrnemo na još jednog stranog poslodavca u Srbiji, u pitanju je Linglong kompanija i problem sa vijetnamskim radnicima. Danas je pisao da Linglong krije šta se dešava s radnicima. U čemu je problem? Šta država može da uradi kako bi taj problem mogao da se reši? Pa država može da uradi sve. Ali do sada nije uradila ništa. Dakle, postoje inspekcije koje mogu da uđu u Linglong, da vide i šta se dešava sa bezbednošću na radu i šta se dešava sa financijama te kompanije, da li ili zašto ne isplaćuje plate radnicima, kako se ponašaju njihovi podizvođači itd. Mi smo videli još iz onog prethodnog slučaja, kada je bio problem isto sa vijetnamskim, sa kineskim njihovim radnicima, da tu inspekcije ili ne zalaze ili, kako bi rekao, žmure. Pa onda je, tek kada je ispao skandal, onda su reagovali. Dakle, u Linglongu se trenutno dešava poslednja stvar da njihovi vijetnamski radnici, koji su zaposleni, rade za nekog od njihovih podizvođača, štrajkuju ili mesecima nisu dobili plate. Kako je moguće da u Srbiji u nekoj firmi neko mesecima ne dobija plate i da to nikoga u državi ne zanima i da evo čak i sad posle svega ovoga opet i dalje nikoga ne zanima. Kažu, oni će sad njih sledeće nedelje da vrate u Vijetnam, da li će ih vratiti sa platama ili bez plata. Kako će to nekoga samo vratiti? Znate, ljudi nisu baš roba da sa njima tako ponašate se. Tako da to su neka pitanja za državu koja bi morala da odgovori, ali mi vidimo da je u slučaju Linglonga, i ne samo Linglonga, nego i drugih velikih investitora, uglavnom istočnih, koji donose tu neku, kako bih rekao, kulturu autoritarnosti i u našu zemlju koja ne sme postojati ovdje i nikada nije postojala. Dakle, da naše inspekcije tu ne zalaze i naročito kada se radi o radnicima koji nisu iz Srbije, dakle nisu srpski radnici, nego oni dovode te kineske, vijetnamske i ostale radnike, da državu uopšte ne zanima kako se ti poslodavci odnose prema tim radnicima, dešava se da njima nije garantovana sloboda kretanja, da im uzimaju pasoše, da ljudi žive u nekom, kako bi rekao, poluzatvorenom stanju gde nemaju slobodu uopšte. Evo, mi vidimo u kakvim uslovima trenutno imamo prilike. Vidite, znači, u onim barakama da ne smiju da izlaze, da ne smiju da im zabranjuju da pričaju sa domicilnim stanovništvom, sa nama, dakle, to je neki poluzarobljenički neki status gde im zadržavaju plate, odlučuju kad će, kad neće da im daju. Takav status je nezakonit u Srbiji. I vi imate stručnjake, pravne stručnjake koji su analizirali ugovore tih radnika kada postoje. Ti ugovori, kaže, to je svaka tačka, je protivna praktično zakonima Srbije. A zbog čega država ne reaguje? Da ne govorimo, to je stvarno veliko pitanje zašto država ne reaguje i mi smo pitali državu i država nikada nije odgovorila. Vidite situaciju gde bi država morala da odgovori, recimo da veliki broj tih ljudi uopšte nema radne dozvole za rad u Srbiji. Da je otkriveno da nemaju rad, kako može, znači niko ne može u Srbiji da radi bez radne dozvole. Dakle, inspekcija mora automatski da reaguje, automatski da kazni sve firme, dakle i podizvođače koji su ih angažovali, investitora koji to ništa nije proverio i da se to ne dozvoli. Dakle, vi ne možete raditi. Ne, država ignoriše stotine ljudi bez ikakvih papira koji tako stoji i nešto rade u Srbiji. Zašto? Zato što je Linglong investitor koji će u tu fabriku uložiti oko milijardu evra i očigledno da postoji ta neka, kako bi rekao, ideja
u ovoj državi da kada neko dođe sa 1 milijardu evra koju će uložiti u fabriku i dovede neke radnike iz tamo neke zemlje koja nije Srbija na istoku, je da može u krugu te svoje fabrike zaštićeno da radi šta god hoće, bez obzira da li time krši njihova prava i zakone i prosto neke norme koje postoje u ovom našem društvu. Da, prema saznanjima danas, do kraja nedelja će se vijetnamskim radnicima pridružiti i zaposleni jedne srpske kompanije koja je bila pod izvođač radova, koja je ostala uskraćena, nije uspjela naplati 300.000 evra potraživanja. Da li postoji opasnost da ima još radnika koji ne mogu da naplate tu štetu i da li znate o kojoj firmi reči? Mi smo zamoljeni od strane izvora da za sada ne otkrivamo o kojoj kompaniji je reč. Dakle, u pitanju je firma koja tamo polaže cevi za Ling Long i Ling Long i njima duguje novac, tako da kao što vidite nije to samo problem sa vijetnamskim radnicima, da radnicima ne plaća, izgleda da ne plaća ni našim firmama, što opet ukazuje na možda i neke dublje probleme koje Ling Long ima sa tom fabrikom. Na kraju krajeva gradnja te fabrike je znatno kasni, trebalo je to mnogo ranije da bude urađeno, tako da je možda Ling Long i u nekim problemima i u finansijskim i prosto ili da odlaže tu investiciju, ali kao što vidite i naši ljudi imaju problema i naše firme, tako da ta situacija tamo se komplikuje, izgleda, ako kako bi rekao, jedna neprekidna traka problema, svako malo nešto izbije u Zrenjaninu. Ok, hajde da se okrenemo sad na druge domaće ekonomske teme. Država je najavila povećanje penzija i plata za 19,1%. Da li Srbija ima dovoljno novca za takvo povećanje? To jeste veliko povećanje. Ne bih rekao Srbija nema novca, mislim da će imati novca da to isplati. Mislim, tu treba reći ljudima, treba znati da to nije realno povećanje od 19%. Dakle, vi ćete imati inflaciju ove godine negde 10%, možda čak i više prema nekim procenama, i onda kada to odbijete, dobijete koliko zapravo će realno imati penzioneri povećanje. To je značajno za njih s obzirom da postoji ogroman ovaj jako visok rast cena ove godine u Srbiji, dakle velika inflacija, bez povećanja penzija bi dramatično pao standard penzija, mislim već im je pao standard, pošto ta inflacija je tu, ovo povećanje će biti tek naredne godine. Tako da to s jedne strane je dobro, s druge strane kada razmislite to je znatno veće povećanje nego što je predviđeno zakonskim propisima trenutno, švajcarskom formulom koja se ovde primenjuje. I onda je pitanje kako tako radite ad hoc, kako kažete aj sad ću povećan za ovoliko. I tako stalno imate zakon koji kaže jedno ovako se radi, onda kažete ma nema veze sad zakon, ja ću ovako da radim. To je ono što ja imam problem sa time, što se sve donosi arbitrarno nekom voljom nekog lica koje kaže sad ćemo ovako ili sad nećemo onako, onda vi ne znate šta je zapravo vaše pravo, ni ako ste penzioner, ni ako ste radnik. Što se tiče samih financija, to mislim da budžet može u ovom trenutku da podnese. Kako bih rekao, znači udeo tih penzija je u BDP-u je 9,2%, a smatra se da ako je ispod 10 da je to održivo, tako u tom smislu ne bi trebalo bude problema u ovom trenutku. Ali ako vi uzmete, šta je još problematično? Ako vi uzmete u obzir geopolitičku situaciju gde vi ne znate šta će biti sa Ukrajinom, šta će biti sa Rusijom, šta će biti sa snabdevanjem hranom u svetu, sa energentima, sa cenama svega, ne znate koliko će ova kriza da se dalje širi, onda možda ovo nije mudro najavljivati ovako unapred. Dakle, čak i ako vi planirate da to uradite sledeće godine, zašto to najavljujete sada kada je jun i ne znate šta će se desiti, stvorili ste jednu obavezu koja može postati problem ukoliko situacija politička eskalira i ovo sa čime se sada suočavamo i cene sa kojima se sada suočavamo zapravo budu još veće i sve bude još teže, a vi ste stvorili ovu obavezu i ljudima ste rekli da će se to desiti. Dakle, u ovom trenutku deluje da će to biti održivo, iako je to veliko povećanje, ali do decembra ko zna šta može da se dogodi, a vi ste sada stvorili jednu obavezu da to uradite. Aleksandre, hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili naš gost i što ste ove goruće i ekonomske teme približili našim gledalcima. Za Probudit se govorio Aleksandar Milošević, glavni, odnosno urednik ekonomske rubrike Dnevnog lista. Danas